Poljoprivredni proizvođači iz Republike Srpske i Brčkog distrikta koji do sada nisu konkurisali za dodjelu bespovratnih sredstava za nabavku mehanizacije imaće novu priliku. Direktor Fondacije za održivi razvoj Progresus Andreja Jaglica pojasnila je pod kojim uslovima će poljoprivredni proizvođači moći ostvariti to pravo. Poljoprivrednici će se na isti način prijavljivati preko naše web stranice forsrpska.org. Isto elektronski formular popunjavanja i sve ono što ih je nerviralo i prošli put, i sada će s tim morati da se suoče, ali to je mali napor koji treba da učine da bi ostvarili bespovratna sredstva u iznosu od 25.000 evra, odnosno 70% nabavke nove mašine. Što se tiče uslova, oni su ostali isti, dakle pričamo o Republici Srpskoj i Brčkom distriktu, pričamo o registraciji u RPG-u ili o registrovanoj djelatnosti za poljoprivredu ili preradu poljoprivrednih proizvoda. Pričamo o, naravno, svim onim uslovima koji oni manje više svi ozbiljni proizvođači izmiruju, svoje obaveze, nemaju opterećenja i dugovanja da ne bi mogli da isplate svoje sopstveno učešće. Postoje i određene izmjene u načinu apliciranja. Jedina izmjena, ajmo reći, u tom nekom dijelu javnog poziva je što će način aplikacije, odnosno broj dokumenata informacija koje će nam biti potrebne će biti racionalizovan u ovom pozivu, tako da taj dio će biti malo jednostavniji i brži i za njih i za samu aplikaciju. Novi javni poziv donosi i mogućnost nabavke novih mašina za upotrebu u stočarstvu, vinogradarstvu, preradi mesa, izjavio je predstavnik Agrobosa, preduzeće koje je zastupnik više mađarskih proizvođača, Ferenc Pignicki. És boldogok vagyunk, hogy elindul a BTP 23 is, augusztus 14-ével. I jako nas raduje što će krenuti program BTP 23 14. augusta. A BTP 23-ra nagyon sok új géppel készültünk, erre nagyon szeretnénk fölhívni a gazdák figyelmét. Nagyon-nagyon sok új termékünk van. Želi bi da obratite pažnju na to da u ovom novom programu BTP 23 imamo jako puno novih proizvoda. Čak jedan nehanj pildat, hoď mondjak. Samo neke primere da damo. Itt látható két zászló között a fatüzelésű pálinkafőző. Između dve zastave se vidi kazan za rakiju na drva. Augustus végétől szintén lesz bemutató termékünk, és belőle ittként a gradiskai telephelyen a pelletkészítő, szalma pelletkészítőgépből. Imaćemo mašinu za pelet, tu biće tu postavljen na ovom skladištu, svako će moći da pogleda. Állattartásgépei, amivel bővült a kínálatunk, és az élelmiszerfeldolgozás gépei, húsfeldolgozás, szőlőfeldolgozás, borkészítés gépei. Imamo nove mašine za stočarstvo, za vinogradarstvo, za preradu mesa i tako neke sličnosti. Rade Vrhovac iz Prnjavora posredstvom prvog javnog poziva podrške vlade mađarske poljoprivrednicima u Srpskoj nabavila je kupelicu za sijeno, a kako kaže, planira da se prijavi i na drugi javni poziv. Bavim se poljoprivredom, jer da smo mi malo stari pa ne možemo toliko puno da radimo, ali možemo koliko možemo. Držimo 6 krava, držimo svinje, kokoš i ostalo. E sad mi je potrebna bila kupelica jedna, pošto nisam to imala. Pa smo sad to sve nabavili i jedino da se zahvalim vladi Mađarske, vladi Republike Srpske, gospodinu Dodiku i svi koji su tu učestvovali. Hvala i vama što to vodite i da nas još vodite još bolje. Planirate li možda i dalje nešto, bit će još? Pa vidit ćemo, pošto sin mi nije sad ovdje trenutno, možda još nešto da nabavljamo. On ima želju nabaviti se veliki traktor. E sada on tu možda sad, ali imamo još vremena za to. U okviru projekta podrške vlade mađarske poljoprivrednicima u Republici Srpskoj i Brčkom distriktu uručena je mehanizacija za 25 poljoprivrednih proizvođača i prerađivača sa područja Gradiške, Laktaša, Srpca, Banja Luke, Prnjavora, Kotor Varoša i Kneževa.